neku priču, zaista je to veliko iznenađenje. Neko koga znamo, koliko dugo godina, pa se ovdje par znamo, i koja je osoba koja se ogledala u nekim knjižnim poslovima koji su meni bili ranije poznati, a to znači prikazi, to znači izvesni kritički osvrti na književna dela. Evo, sada nas iznenađuje jednom obimnom knjigom, što je zaista ravno podvigu da autor napiše knjigu o 450 stranica i da je objavi, to je još veći podvig, onda to svakako treba pozdraviti. Dakle, mi večeras imamo lepu priliku da se okupimo oko knjige oko romana Zore Popović, Grad niz brdo. Pozdravimo autora. Pozdravimo sve pomagače koji će učestvati na Zorinoj bobi, a to će biti Dragan Ugljanović. Pa ću nešto i ja, a tu je i čerka. Odnegnula čerku i napisala knjigu, znači da je to velika stvar za jedan ljudski život. A bit će još. Može i više. Boga mi, kako stoji stvar. Kad sam čitao ovog recenzenta Vidu Teofilovića, bit će tu više. Biće. E sad, koliko to zamislili od njega, mislim da se tu vi, ista generacija, hajde poslećemo to. Dakle, nje roman Grad niz brdo. Izdavač je? Alma. A? Alma, gospođa Alma. Danas se pisac mora dovijati, ali ima dosta alternativnih izdavača i najvažnije je to, znači da dobije preporuku recenzenta, a nja recenzija je zaista pozitivna, recenzija će gospodin iz Grodske i objaviti knjigu. I da bismo mi otpočeli kako valja, onda da do sada ovoj stvari druga promocija Zorine romana. Večeras priređuje zavičajno odeljenje naše narodne biblioteke, matične, zato što Zora sa većom grupom pisaca iz ovog kraja pripada ovom zavičajnom odeljenju. Jedna promocija ranije je bila u muzeju koju je organizovala gimnazija, a muzej se tako pridružio, pošto je to u njihovoj sobi, onda normalno svaki program što je po njih, to je njihov program. To su prednosti muzeja. Dakle, večeras ovo organizuje zavičajno odjeljenje Narodne biblioteke Radu Renac, poštujući svoje zavičajne stvaralce i, odnosno, skupljajući njihova dela i na taj način gradeći zavičaj i fond kao jedan od najbitnijih fondova u matičnoj biblioteci. Izvolite, Zoro. Prvo jedan odnos oko Zore, a osjećamo. Nije se naročito poteralo za svoj rođeni dan. Nije se nikome ni nadala. U prvom satu posle podne došla je Vera. Svečanog lica, ozarenog, ustreptalog, sija i blista kao da slavi svoj rođendan. Dobar dan, srećan ti rođendan. Kupila sam ti mali poklon, ali od srca. I pruživši poklon u vijenu beli papir, zagrlila je Loru i poljubila je u obraz. Hvala ti, Vera, dušo moja, ko tebi čini radost? Ove pare što si potrošila za dar, oduzela si sebi od hrane. No, ja znam da ti hoćeš mene da obraduješ. Znam ja, govorila je Lora otvarajući malu čvrstu teget kartonsku kutiju. Srela je kartu, čestitku sa slikom bele i rumene ruže koje su osute kapima rose. Izvadila je tu kartu i začudila se nešto svečano ukrašeno, kožno, uvijeno je šuškavim celofanom. Sklonila ga je i uzela predmet Brown Oker. Mislila je da je knjižica, mala koliko dva dlana. Na koricama i sa lica i sa naličja po dve metalne okrugle nitne.
drže listom. Na licu korice otisnut žuti kao zlatom okvir neke narodne šare, u čijoj sredini je jedna velika šara. Na bočnoj strani, na ivici i za nitni, treća šara. Oka da ne odvojiš od te knjižice. Kolika lepota, koliko majstorstvo. Otvorila je knjižicu kad na prazne listove navučena čvrsta traka crnog kartona. A to je album za fotografije. Ovo je album, ovo je iz domaće radinosti, ovo je skupo, ovo je mnogo skupo, vero, delete, što si ovo plaćala? Lora je skočila i stegla Veru u zagrljaj. A Vera je zračila ne samo fosom, očima, kožom, zubima. Zračila je čak i odećom. Silno se radovala Lora na radovanju. Kada je Lora uzviknula, pošto je pročitala posvetu na albumu i na karti ruža, Vera se zasmejala. Ovaj skupi i lepi dar bio je dar obema. I kada je došao vukak debelih obrva, još su bile vesele, tako da se i on omamio tom veselošću. Lice mu je ostajalo ozbiljno, ali su mu misli bile vedre. Njegovo raspoloženje nije prestalo ni kada je Milan ušao. Raspričao se i u svoje čeretanje uvukao Milana. Pokazao se širim nego što su odavale njegove obrve ozbiljnog, zrelog muškarca. Pošto su otišli, Lora i Vera su ostale osmehnute, oprale sudove i ne primetivši da to rade. Obe su se osjećale lako, prijatno, nesvesne toka vremena. I ranog dolaska mraka, a s mrakom je prošlo vreme za muške posete bloku. Ko sad dolazi? Veri je osmeh sišao sa zuba kada je čula kucanje na vratima. Slobodno. Obe su se okrenule vratima i čekaju. Ono se otvaraju i Milica ulazi toliko se smejući da se zagrcnula kad je htjela da progovori. Posle kašljanja rekla, ja prpa, prepala sam vas, jesi vala, za danas nam je dosta muškaraca, tvoja sreća što nisi muško. Šta bi bilo da sam nepoznati muškarac? Lora se umešala, da li bismo te neni, inače se žali da nema ko da je zanese. Smehom su počele pripremu večere. Nenu je došla posle dva dana kao da su je prizvale. Štucala sam pre neki dan, jeste li me pominjale? Kad tačno? Preključe. Htjeli smo da ti damo nepoznatog muškarca, počinje Miličin smeh. Šta to znači? Kakvog nepoznatog muškarca, pa gde je kad je nepoznat? Hajde Milica, objasni joj, veli Lora. Šta da joj objasnim, kad smo pravile cirkus, ma izmislile smo nepoznatog muškarca. Što ste ga izmišljale? Što vam je trebao? I kako meni da ga date? Ha, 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 smeje se Lora, sve si zamrsila, Neno, ko će razmrsiti tvoja pitanja? Neki koči se, Lora, nego daj tog muškarca na sredu, govori Nena glasom šaljivim, pri licu, izduženom i ozbiljnom. Milica je pogleda začuđena. Pa ti si gora od nas. O, kako je lijepo s vama. No, Neno, jesi li danas štucala? Jesam, a što? O tebi je pričao nepoznati muškarac. Vidi Bene, stalo joj do smeha, a ja došla da te vodim kod moje mame i sestre. Milica i Lora su učutale, jer se razgovor skreće ka neočekivanom. Loru ovaj poziv čudi koliko je i raduje. Ovo Nenu nisam očekivala. Iznenadila si me, zbunila si me. Nemoj da se zbunjuješ,
Mama i sestra su mi rekli da te dovedem kad sljedeći put dođem. Išla bih neki dan poslije 8. marta. Dobro, radujem se tom putovanju. I zima će malo popustiti. Kako kaže narod, znate li? Kako? Interesuje se Milica. Odneo je đavo u njegovu kuću. A, čula sam, za mnogo šta tako se kaže. Za ono što se narodu ne sviđa. Tako se kaže i za neku zlu ženu. Kome se dopada zla žena ora? Ni mužu koga zajedno sa ženom đavo nosi. Nena pita, zašto Milica đavo nosi i muža pored žene? Pa da ona i tamo ima koga da muči. A Bog da sebi, da gleda cirkus. Svakog dana da gleda predstavu. One nastavljaju da zamišljaju, a Lora je uzela da pere šoljice. Sneg je počeo da se kravi i stvara muke pešacima. Moraju da gledaju predase gde će zgaziti, da se ne spase, da se ne okliznu. Tako je Lora išla od skvera ka svom bloku. Devojčice, devojko, Lora! Uzviknuo je sledan idući za njom. Okrenula se i videla ga nasmijanog kako je stao ukipljen. Što si se ukipio? Da bi se ti vratila i izbavila me. Iz čega i od koga da te izbavim? Prilazila mu je Lora. Izbavi me iz ove lokve i lepo i pažljivo me odvedi u tvoju kuću. Odvešću te i provešću te kraj portira i radujem se što si došao, a ti se sam ukloni iz lokve i otresi obuću na suvom snegu i drži mene da se ne okliznem. Toliko si govorila da nisam popamtio šta si sve obećala. Jesi li upamtio šta treba da uradiš? Čekaj prvo da te zagrlim, možda se tako izbavim, smejao se Stevan. Zagrlili su se. Grlim te zato što voliš smeh. Grlim te zato što u moj dom donosiš smeh i kada odeš ne ostavljaš natmurenost. Ne puštaj me još dok mi toplota ne ode u noge. Pa stani na svoj sneg. Stao sam, ali me ti ne puštaj da zajedno pobedimo ovu mokrinu. Kako ćemo to? Iz tebe vatra prelazi u mene i greje me. Kad oživim jače, poći ćemo. Ako je moja vatra koja se smrzla za tebe topla, onda nisi živ i ja pričam sama sa sobom. Čuk! Odjednom joj se usta zaklopiše i Stevan začuta. Možeš li sam u sebe da poljubiš ili sam te ja poljubio? Živ sam i te kako sam živ i vruć sam. Sneg se topi poda mnom. Hajdemo, devojko vrela. Lora stoji i gleda ga. Briše usta. Iznenadio je i obradovao. E pa kad si živ i vruć do vreline, nosi me preko ovog kaljavog snega. Ne kaže triput, smejao se Stevan, valjda dvaput. Nisam bleser, ti možeš tražiti dva puta, ali treći put nećeš, nisi toliko drska. Glasno se radovao, kikotao. To znači ne bi ni pokušao. Pokušao bi kad bi ti imala 20 kila, ali ti imaš 77 pa ćeš me zdrobiti. Jeste, ti si zrno kukuruza, a ja vodenički kamen od 54 kila, pa ću te smrviti i proju ispeći. Od jednog mene zrna kukuruza proju ćeš ispeći. Pošto ne umem, to će biti kukavna proja. Baci je, baci je, neka se udavi u ovoj bari. Kako da bacim tebe? Tvoja vatra te je u mozak udarila. Beži odatle, da nisi stao na sugreb. Opa, osvesti me. Stevan se uozbiljio i držeći lovu u kostruka išao. Jesi li nekad videla sugreb? Jesam u detinjstvu, izgrebanu zemlju kao iglom. Baka i majka su mi nešto pričale, ali sam zaboravila. I meni su moji objašnjavali šta to znači. Tad sam se plašio od onog što su mi rekli. Sad se ne sećam ničeg.
Narod veruje da nije dobro gaziti po sugrebu, jer on ima čarobnu zlu moć. Izbjegavajte sugrebu. To je narodno varovanje i verovanje. A to je dakle onaj trah koji ostavlja kuće kada zadnjim nogama krepe po zemlji. Pazite se. Rastu vam osmeh. Evo, imali smo jedan odlomak iz ove knjige, a videli ste šta devojke rade i kako se šale. Ali ćemo i posle tome, a sada reč ima Dragan Ognjanović. Meni je veliko zadovoljstvo, čast da pričam o knjizi moje profesorke iz gimnazije. Baš mi je neobična pozicija da kao jedan bivši učenik imam priliku da pričam o knjizi koju je ona napisala. I ne samo to, nego ima tu još nešto što je za mene ovako vrlo, vrlo bitno i što mi čini možda i lakšim kada razmišljam i pričam o ovoj knjizi, da je zapravo to što me ova knjiga podsjetila na sve neke one prostore studentske, gimnazijske, pošto smo otprilike glavni junak, odnosno Lora, a svakako ima i nečeg biografskog, autobiografskog, bar sudeći po tim nekim prostorima gimnazije, studentskog grada, filološkog fakulteta. Pošto sam sve te prostore ja prošao i da ne bi sad ušao u neku preveliku digresiju, neke profesore sam već poznavao ili čuo za njih, ali setih se jedne knjige, pošto je ovde bilo i knjiga koje su trebalo se pročitaju, setih se Bahtina i jedna od prvih knjiga koje smo morali da čitamo, knjiga se zove O romanu, i upravo ono sve što sam do sada pričao, sadržano u jednu reč hronotop, odnosno vreme i prostor romana, a ovde je definitivno to prostor gde đaci, studenti najčešće obitavaju, dakle gimnazija, fakultet, studentski grad, i nekako mi je lakše da pričam o svemu tome, jer upravo u svim tim prostorima se krećem, kao, jer to su zapravo i moji životni prostori, prostori u kojima sam se ja formirao i kao srednjoškolac, a zatim i kao student. Da se vratimo sad na samu knjigu. Znači, krenut ćemo upravo od tih nekih prostora i perioda. Prvi deo knjige je školovanje u Prokopeškoj gimnaziji. I tu ima zaista svih onih situacija svojstvenih gimnazijalcima, učenicima uopšte, šala sa profesorima, njihovih međusobnih šala, izlazaka, i sve to dato ovoj knjizi od tih, znači, srednjoškolskih do završnih fakultetskih dana, nekako je onako baš, neću da kažem, uopšte nije namešteno, prosto to ide onako kako i sami mladi ljudi osjećaju, prosto to su neke njihove preokupacije. Šta su glavne preokupacije srednjoškolaca? Gde će da izađu, s kim će da se vide, zaljubljivanje, u to vreme su to bile igranke, i nešto što je zabava, a u ovom slučaju to je u ovoj knjizi pozorište, recitovanje, pevanje, muzika, i nešto što mi sada nemamo, tad je bio slet, sad je možda fedes ili ne znam šta reći. Ono što je još zanimljivo, pošto se knjiga zove Grad niz brdo, i to je direktna asocijacija na Prokuplje, i prvi deo knjige je svakako smešten u Prokuplju, i glavna junakinja Lora se vraća u svoj rodni grad, odnosno Prokuplje. Meni je bilo nešto onako zanimljivo što je za izdvajanje, a to je ta čuvena, famozna trka magaraca, i mi imamo opis jedne trke magaraca ovde u ovom romanu. I još nešto što, recimo, je zanimljivo, a vezuje se za samog pripovedača, to je jedan obsesivni san. Inače, kada je samo pripovedanje u pitanju, bez sumnje je ovde
pripovedač trećeg lica, ali ne klasičan sveznajući pripovedač, znači ovde ovaj pripovedač nema te kompetencije, nego najčešće zadržava neka znanja koja bi pripovedač mogao da ima u samo blagim nagoveštajima i ne kazuje sve, odnosno dozvoljava da sami likovi kroz svoju interakciju, kroz dijaloge, kroz svoje postupke polako sami sebe karakterišu. Najčešće oni ne ostanu i bez karakterizacije, nego samo onako ovlaš kroki dati, jer u ovom romanu postoji prava, ogromna galerija likova, kako to i biva u tom uzrastu, jer sve je u kretanju, znači srednja škola, prvi razred, drugi, neki ponavljaju, neki ovi prelaze u drugi razred, neko ko je pao, drugi ponovo je u drugom, da postoji jedna stalna velika cirkulacija likova, posebno na fakultetu. Kada se od semestra do semestra, znači na svaka dva semestra, dobijaju mesto u studentskom domu, pa se menjaju postavke cimera, to jest cimerki, i stalno postoji jedna velika fluktuacija likova, tako da neke pune karakterizacije, osim u Lorinom slučaju, u slučaju njene porodice i uže rodbine, tako reći i da nema. Da čak neke cimerke koje su tu duže, kad već mislimo da je data njihova karakterizacija i da možemo da naslutimo njihove karaktere, one prosto nestanu iz priče ili se vraćaju u svoje rodne gradove, ili se udaju, ili prosto nekako se izgube iz vida. To je onako ovlaš što se tiče karakterizacije. Ono što bi isto bilo bitno napomenuti u ovom romanu, to je njegova struktura. Nema poglavlja. Dakle, čitamo roman kao jednu veliku beskonačnu priču, ili roman reku, ili već kako hoćemo to da nazovemo, ali u suštini mi nemamo ovde tu neku takozvanu arhitektonsku skonstruktuiranje romana po poglavljima ili po nekim onim odelcima koji unutar jednog poglavlja mogu da budu. Već kako lepo reče Vita Teofilović koji recenzent ove knjige, roman je muzički strukturiran, odnosno imamo stalno variranje određenih sličnih ili situacija koje se stalno ponavljaju, ali je tonalitet drugačiji i kroz, kao i kod muzike zapravo, melodija se stvara variranjem čas sličnih tonova, čas malo različitih i tako se ovaj roman komponuje upravo na taj način, a ne na onaj na koji smo mi kao čitaoci najčešće navikli ono klasično strukturiranje romana po tom nekom arhitektonskom principu. Na što bi se još vredelo osvrnuti? Zaista, roman je obiman i meni je trebalo uz sav napor nekih dobrih 4 dana da pročitam ono aktivno čitanje. Tako da ja sve moje impresije neću moći da vam izložim u nekih 15 minuta ili 20 koliko ću da pričam. Ali mogu da eto istaknem neke stvari koje su za isticanje. Otprilike sam vam dao neki kratak uvid, dakle, u karakterizaciju, u kompoziciju i ostaje, znači, u hronotop, odnosno prostore, i ostaje sad malo da se posvetimo fabuli i onom što svakako čini još jednu dimenziju vrlo bitnu ovog romana, to je društveni kontekst. Čitajući ovaj roman, ono što svakom čitaocu se rađa kao neki utisak, to je da je roman vrlo pitak, da se lako čita, da tu nema nekih zamršenih filozofiranja ili nekih rukavaca koji mogu da budu, nema tih nekih graničnih situacija koje donose velike lomove, velike katastrofe. Prosto, roman je roman odrastanja, vaspitanja. Uže, to je u stvari roman školovanja, faktički gimnazijski i studentski dan. To je jedna
ajde tako kažemo, vrsta romana koja je relativno česta i vrlo popularna. Mi faktički u tih nekih 8 godina odrastanja glavne junakinje Lore pratimo u svakom pogledu njeno odrastanje i njen razvoj. Ona pred našim očima sazreva, znači od gimnazijalke koja je prva godina, onda vidimo već u četvrtoj kako ona sasvim drugačije razmišlja, drugačije se ponaša, ima druga shvatanja života i tako i kroz fakultet od prve godine pa sve do četvrte. Znači pred našim očima prosto se razvija, raste Lorin lik i ona postaje na kraju od jednog devojčurka, postaje jedna zrela žena koja završava s fakultetom i tu se pravi jedan prelom u njenom životu, završava se njeno obrazovanje i vaspitanje. Ono što je karakteristično, to je vedrina. Dakle, ovom romanu, opet ja nisam naviknut na tu vizuru. Retko sam čitao knjige čiji su autori žene, odnosno žensko pismo, mada ovo ne bih nazvao nekim klasičnim ženskim pismom, jer ovo je knjiga univerzalna koja je vrlo prijamčiva i čitljiva. Dakle, ono što svakako pleni, to je jedno humorno viđenje sveta, ali to je zapravo i primereno upravo srednjoškolcima, studentima. To je neki optimizam i u tim nekim trenucima kada dolazi do nekih emotivnih stanja, do tuge, sete, kao jednim kucketanjem prstiju, kada se tu stvore cimerke, prosto se stvar preokrene i onda sve ide na šalu, na veselje, na neki optimizam. Eto, to je znači još jedna bitna odlika. Ova knjiga će vas svakako, ako ništa drugo, oraspoložiti, nasmijati. Puno je tog vrcavog govornog humora, ono kao malo pre što smo čuli kako Lora razgovara sa Stevanom. I to je tog nekog nadmudrivanja, začekivanja, puno je flertovanja. I u tome se ogleda, u stvari, dolazimo do onog što sam htio da kažem, društveni kontekst ili duh vremena. Moramo da budemo svesni da su to 60. godine 20. veka, od 61. do 69. i da su moralna shvatanja, odnosno tadašnji moralni principi, tadašnje shvatanje života puno drugačije od ovih današnjih 50 godina kasnije, kada je sve na izvolte i sve se može. To je bilo jedno srećnije u svakom pogledu vreme. I tu se vidi da se uglavnom sve te priče završavaju sa nekim flertovima, sa nekim zaljubljivanjima. Jeste dosta koleginica napustilo fakultet i udalo se, ali kaže Vita Teofilović, vrlo malo njih se opredeljuje na to, nego sve imaju svest da treba da se završi fakultet i da onda kreće neko novo poglavlje u njihovom životu. Još nešto pokazuje taj duh vremena. Recimo, vrlo često kada glavna junakinja ili neki epizodni likovi idu kod nekoga u kućnu posetu ili kada su negde u studentskom domu, vrlo često imamo to da se pojavljuje oslikavanje socijalnog stanja društva, odnosno da tu nema mnogo hrane i pića, da prosto u to vreme osjeća se jedan duh, to jest osjeća se prevladavajuća, neću kažem društvena klima, nego stanje siromaštva. Prosto vidi se da se teško živelo, da nije bilo mnogo novca. Ja čak kad razmišljam o samoj knjizi pa se pitam, Bože, otkud ovoliki ilegalci u domu, ja sam bio u domu, ja sam bio ilegalac. Onda kažem, pa možda je to država smišljeno radila, pa nisu mogli, niko nije mogo, ko imao para da studira, svi da imaju pare da plate stanove po Beogradu, pa niko ne bi završio fakultet. Nego je vjerojatno i sama država gledala kroz prste studentima, neka ima i ilegalaca, neka bude u svakoj sobi 2-3 studenta, više nećemo da ih ganjamo, jer oni vjerojatno nemaju nijedan drugi način da budu tu i da slušaju.